Dobar dan. Ja odmah želim da vam kažem da uzmete olovku i papir u ruke pre nego što ja ispričam uvod za večerašnji webinar. Zašto? Zato što će vam trebati i mislim da ćete tako najbolje pratiti ono o čemu pričam i imati najviše koristi. Dakle, dok uzimate olovke, ja želim da se predstavim. Ja sam Sunčica Jovanović, master psiholog i psihoterapeut Oli metoda. Govorimo o emocionalnim kompetencijama u kriznim situacijama i ideja u početku je bila da odgovorimo na pitanja koja ste postavljali na stranici u vezi novonastale situacije i bilo je dosta pitanja u vezi roditeljstva i majčinstva i tako dalje i negde vodeći se tom asocijacijom napravili smo ovu temu koja se zove kako graditi stabilne odnose u nestabilnim vremenima. Sve vreme dok ovo pričam, vi možete postavljati pitanja u komentarima ispod videa na YouTube-u i koleginica Jelena će ih čitati i pratiti. Kada dođe deo za diskusiju, ona će mi ih preneti i pozivam vas da se uključite jer to jeste ideja nekada zajedno pričamo o, nadam se, zanimljivim, a svakako i korisnim stvarima. Kada kažemo kriza, podrazumevamo opasnost i šansu. Opasnost po zdravlje, fizičko, ali i psihičko, kao i šansu da se nakon toga razvijemo, da nakon toga nešto naučimo. Mi u životu imamo dve vrste krize, a to su situacione krize i razvojne krize. Situacione krize, kao što i sama reč kaže, su situacijske. Dakle, recimo, određena bolest, otkaz, povišica, preseljenje, i tako dalje. To je nešto što se dešava, ne dešava svima, dešava se nekim ljudima, ne sve isto i tako dalje. To je ono što narod obično ima u glavi kada pomisli, e sad sam u krizi, sad sam u problemu, misli na to. Međutim, pored tih situacionih kriza, mi imamo i razvojne krize. To su krize kroz koje prolazimo svi mi, od rođenja do kraja života. I to počinje od toga da moramo da prohodamo, da moramo da progovorimo, da moramo da, pored fizičkog razvoja gde nam rastu i zubi, boli, da moramo da uđemo u kolektiv, da moramo da tražimo prijatelje, da možda pitamo nekoga hoćeš li da se igraš sa nama, a neko da nam kaže neću i tako dalje. Zatim imamo adolescensku krizu, velika kriza identiteta gde odgovaramo na pitanja ko sam to ja, ko želim da postanem i tako dalje. Dolazimo do prvih emotivnijih, dubokih veza. Zatim dalje se nastavljaju pitanja, to nije kraj, nego do kraja života imamo na svakih 2 do 5 godina krize, što znači opet opasnost, ali u kom smislu? Opasnost po psihički integritet, ne fizički. Jel? I to znači da se tako na svakih par godina pitamo u stvari gde dalje, ko smo, šta smo, i imamo neku dozu neizvesnosti, kao u ovoj situaciji. Neizvesnost je glavni izvor straha. Svi novinari, imaju među kolegama, ja, koji pitaju nas za neko mišljenje, traže predviđanje budućnosti. Kažu šta će biti posle, kako će se ljudi navići posle, kako će izgledati život posle. Dakle, traže neku izvesnost, nešto da znamo šta će da se desi. Neizvesnost je ono što je glavni strah u svemu ovome. Dakle, mi smo stalno onda ispada u nekoj krizi i često ljudi kada dođu ili na terapiju ili na coaching kažu pa meni moja okolina kaže šta mi fali, sve mi je u redu, sve imam i tako dalje, a meni eto nešto nije, ne osjećam se dobro, nešto mi smeta i da, tada je najverovatnije ta, tada smo u razvojnoj krizi iako nismo u situacionoj. Ova globalna kriza, korona, virus nam leže na već te naše krize koje sada imamo. Dočekala nas je svakog različito, iako je kriza jednaka otprilike za sve. I to je jedan sad nezgodan trojac koji, kako kažem, nas napada, nešto sa čim treba da se borimo. Ono što je karakteristika vremena u kom živimo jeste da stvarno više ništa nije izvesno i nije sigurno, u smislu i odabira posla, ako se zaposlim ne mora znači da ću ostati do penzije tu, ako uđem u brak ne mora da znači da ću tu i morati da ostanem i tako dalje. Dakle, kad ne možemo više da se oslonimo na spoljašnje izvore sigurnosti, nama ostaje da se orijentišemo na unutrašnje izvore sigurnosti.
E, o njima naravno pričamo večeras. I to je ona naša sigurna baza koju imamo i koju razvijamo i menjamo do kraja života. Da biste ispratili sada predavanje, ja ću vam pročitati nekoliko pitanja na koje možete da odgovorite sada. A zašto sada? Zato što bit ćete iskreniji prema sebi pre nego što čujete celu priču. Pre nego što poslušate predavanje, moći ćete nekako lakše da odgovorite na njih. Ja se nadam da koleginica stavlja pitanja sada u chat, pa možete i proveriti. I ta pitanja, naravno, ne morate, odgovore na ta pitanja ne morate pisati ispod chata, niti će neko čitati, pišete vama za vas. Evo ovako, recimo, počet ćemo od toga. Kako biste opisali emotivnu atmosferu u vašoj porodici? Da li je topla, hladna, da li je bliska, udaljena, prva neka reč koja vam pade na pamet. Šta biste rekli? Drugo pitanje, koliko je bilo fizičkog kontakta? Pamtite li puno zagrljaja ili poljubaca? I kada kažem porodici, možete misliti i na jednu, odnosno porodicu porekla, kada ste vi bili dete u onom kojoj ste odrastali, možete misliti na nju, a možete razmišljati onoj u kojoj ste sad. Ako ste sa partnerom, sa decom ili bez dece. Možete uporediti razliku, da li ima sličnosti ili ne. Dakle, da li je bilo zagrljaja dosta, da li je bilo kontakta fizičkog, kako ste se pozdravljali, šta biste rekli. Onda neko sledeće pitanje je kako ljudi teše jedni druge u vašoj porodici. Kako vi tešite članove vaše porodice i kad ste bili dete, a i sada kada ste u ulozi odraslog. Kako oni teše vas? Kako i vaše dete teši vas? Kako vaš partner teši vas? I za kraj možete zamisliti jednu stresnu situaciju u životu koja vam se desila može i skoro ili prva koja vam padne na pamet. I setite se šta ste radili tada, koga ste zvali, da li ste zvali, kako ste se izborili sa tim. Ok. Dok to odgovarate, ja želim ovo ovako da podelim, ja se nadam da svi vide. Ovde je u pitanju igra reči na engleskom jeziku. Dakle, prevešću na srpski. Self, odnosno ličnost, i majka. Međutim, mother na engleskom m je u zagradi, pa onda ide other, što znači drugi. Što u bukvalnom prevodu znači ličnost i onakav odnos kakav imamo sa majkom, imamo i sa drugima. Sada ćemo vidjeti o čemu se zapravo radi i na što se tačno misli kada ovo kažemo i kako to utiče na sigurne baze koje imamo u ovom trenutku. Sada. Ja se nadam da se vidim. Ok. Dakle, mehanizam sigurne baze je urođeni mehanizam koji nam omogućava kada dođemo na ovaj svet da preživimo. Šta to znači? Kao bebe mi imamo ugrađeni mehanizam da dozovemo pomoć, da dozovemo podršku, jer sami ne možemo. I taj sistem koji imamo jeste plač, prvi i najvažniji, zatim sisanje, privijanje. Ja, imamo sistem podrške, na kojim, sistem koji mi budimo u majci. Ovde u daljem predavanju ću se fokusirati na majku, naravno da može biti u pitanju neki drugi staratelj, ne mora majka, ali može bilo ko drugi. Dakle, beba kada zaplače, kada aktivira taj svoj sistem brige, ona u majci budi njen sistem brige. I onda se oni tu u prvim mesecima uklope. Šta to znači? To znači da
nama taj mehanizam omogućava preživljavanje. Nama, u zavisnosti od te veze, u početku, u početnim mesecima života, nekoliko godina, mi stvaramo osnovnu bazu za sve dalje odnose. I verujem da nije prvi put u životu da čujete da neki naši obrasci u prvim godinama života utiču na to kako ćemo biti kao odrasli ljudi. Verujem da ste čuli za Freudovu rečenicu da je dete otac čoveku. Ali šta to zapravo znači? Na što se to misli? Evo, sada ćemo proći. Dakle, upravo na ovo. Evo. Koliko je majka senzitivna, odnosno koliko je spremna da čuje ovaj plač dece, toliko ćemo mi onda stvarati neke predstave o prvim odnosima, graditi našu sigurnu bazu unutrašnjosti i ići dalje. Dakle, da li je majka sposobna da vidi, da čuje potrebe deteta? Da li je osjećajna, topla? Da li odgovara na detetove potrebe? Da li je nekad u skladu sa svojim raspoloženjem? Ali pritom, kad kažem nekad, mislim na većinu vremena. Ne onih dana i jednih dana u sedmici ili u mesecu, nego većinu vremena ako je više orijentisana na svoje potrebe. Ako odgovara na detetove potrebe samo kada su ona i dete u istom, recimo, raspoloženju i tako dalje, to onda možemo da kažemo da majka ima slabiji ili staratelj slabiji kapacitet da odgovori na ove zahteve. Ako majka odgovara, ako je dosledna, ako razume dete, i ovdje ću staviti veliki naglasak na ovo razume, jer ćemo o tome pričati u drugom delu. Ako majka to može, šta onda mi imamo dok smo još beba? Ali zamislite bebu, ona ne priča ovako kako mi pričamo. Ona ne razmišlja ovako kako mi razmišljamo, jer ona nema govor, nema reči u svojim mislima. Šta ima? Ima osjećanja. I tada se javljaju prva osjećanja, kao što su ako majka odgovara na potrebe pravovremeno, dete ovako kaže, osjeća u sebi. Ako mi nešto treba, mama će doći. Majka će uvek razumeti. Razmišlja, ja sam vredan majčine pažnje. Majka je osoba koja ume da voli. Uz majku sam siguran. I ako nekoga tražim, on će doći. Vredna sam poverenja. I mogu da se oslonim na majku, odnosno u onom self and mother, na druge ljude. Gde nam je ovo? Kada mi dođu odrasli ljudi na savjetovanje ili coaching pa kažu sve ja to znam i znam da sam uspešna i znam da je tako, međutim na poslu stalno se osjećam kao da ne vredim. Međutim, imam kontra osjećaj, nešto mi govori da nije tako. Odakle nam taj osjećaj može da potiče još iz ovog perioda kada nismo imali reči, kada nismo imali misli, dakle kada smo imali samo osjećaje i kad smo gradili temelje za sve ostalo kasnije u životu što ćemo naučiti. Dakle, ovo je naše nesvesno, ne sjećamo ga se, nismo uticali na to. I odatle mogu da dolaze, jel neke stvari koje nas sada zbunjuju u odnosima, sada zbunjuju u životu. Zašto nešto želim, a ne smijem to da uradim iz raznih strahova kao što su recimo, ne vredi, drugi me neće voleti, drugi me neće prihvatiti i tako dalje. Nije nam jasno što. Šta u stvari rade najčešće majke koje, i naravno i kod njih to nije svesno, ali majke koje ne mogu da izgrade kapacitet za sigurnu vezu, da pruže sigurnost detetu? Pa najčešće previde da treba da uteše dete. Najčešće previde i ne prepoznaju potrebe deteta. Najčešće govore recimo detetu kada plače da ućuti ili tako nešto što je kontra od onoga što je detetova izvorna potreba. Verujem da se većina nas pronalazi sada u ovim primjerima, nije tako sve striktno, ali ako je to više pravilo nego što je izuzetak, onda da, mi ne možemo osobama pored nas pružiti neku osnovnu sigurnost. Ako je, dakle, majka tako polusenzitivna, ako je nekad odgovori na signale, nekad ne odgovori, dete ne može da uhvati predvidivost, stabilnost ritma, izgradi nesigurnu bazu umjesto ove sigurne. Kako on osjećaj ima? Pa ono kaže sebi, nisam uvek siguran sa majkom, ne znam šta se dešava. Ja ne umem da privučem majčinu pažnju.
Potrebno je dosta da bi majka bila sposobna da me voli. Potrebno je dosta da bi me mama čula. Ja nisam vredan pažnje, pošto ne dolazi kad mi treba, ako plačem. Ja nisam vredan pažnje drugih osoba. Šta god da uradim, ne mogu da budem vredan poverenja. I šta god da treba, drugi će mi se izmaći. I to su osjećaji. Kada o ovome pričamo, setite se osjećaja, ne stvarnih rečenica, ali neki osjećaj koji govori, pa nemoj tražiti to, ne znam, na fakultetu od profesora, neće ti dati. Ma nemoj, neće ti izaći u susret. Ne, ljudi nisu takvi. Jel? Ili takav neki osjećaj, nemoj prići, devojci, neće prihvatiti. Jel? A iako znate, onda drugom kaže ili drugarica, ma gde neće vidi, jel, kako je, super si, ne znam, šarmantan si, jel, imaš prola sigurno, ali unutrašnji glas koji u suprotnosti sa ovom racionalnom logikom nam govori drugačije. Evo, tim osetima sada pričamo, o toj logici koja nam može pomoći da razumemo sebe, a i druge ljude, odnosno da mentalizujemo, pričat ćemo o tom. Dakle, imamo dete kada izgradi svoj unutrašnji radni model, obično u prve 2-3 godine života, može da izgradi sigurnu bazu i nesigurnu. Nesigurna baza ima dva najčešća tipa, koji će ovdje spominjati, a to su odbacujući i preokupirajući ambivalentni. Neću pominjati još jedan dezorganizovani koji obuhvata posebnu pažnju u smislu da deca koja imaju takvu sigurnu vezanost, odnosno nesigurnu, imali su teško detinjstvo u smislu trauma, majka recimo može imati mentalne bolesti, nije bila tu po 6 mjeseci, pa bude mjesec, pa ne bude tu 3 godine i tako dalje. Dakle, dete nema nikakvu organizaciju, nikakvu stabilnost i zato se kaže dezorganizovani. Dakle, u populaciji 60% ljudi je sigurno afektivno vezan. Dakle, imamo sposobnost da razumemo druge, da slušamo njihove potrebe i pratimo svoje. 20% otpada na ovaj izbjegavajući tip. Kako nastaje izbjegavajući tip sigurne afektivne vezanosti? Tako što dete, kada traži majku, majke nema. U tom trenutku kad njemu treba. Ali eto je posla, ne znam, pola sata, 10 minuta ili tako nešto. I nije, jel tako, majka nije odgovorila na potrebu. Majka je dosledno nije tu. Znači ima bar neko pravilo. Jel? Ok, pravilo je da mama ne sluša me, ne čuje me, ne razume šta mi treba. Recimo, daj mi da jedem, a meni je vrućina. Zato što deca, male bebe, oni nemaju kao mi sada razmišljanje i mišljenje da znaju šta im je. Oni odjednom osete neprijatnost, ne znaju da je nazovu, ne znaju da kažu o čemu se radi, treba im, zavisni su potpuno od staratelja koji će to sve da obradi i da im pruži. I šta se dešava dalje kada izgradimo izbjegavajući obrazac? Onda kao adolescenti, kao odrasle osobe, mi održavamo neku distancu u odnosima, mi izbjegavamo da se izrazimo, da govorimo o emocijama, slabo tolerišemo tuđe pokazivanje emocija, ne poveravamo se kad nam je teško i vrlo često ovaj tip osoba sam rešava svoje probleme, sam se nosi sa svojim nekim strahovima i poteškoćama, dakle uskraćen je u životu za podršku, za nešto, za važan deo međuljudskih odnosa, bar emotivni. Oni ne pokazuju brigu za drugog. Kako? Zato što nemaju ideju o potrebama, jer neko nije odgovarao na njihove potrebe. Onda nemaju ideju ni da mama ima svoje potrebe, ni da neko drugi ima svoje potrebe i jednostavno ih previde. Oni mogu da empatišu sa drugim ljudima i to najčešće u situacijama kada su te osobe imale slično emotivno iskustvo. Dakle, takve osobe vjerovatno ste sreli, ako niste i sami taj tip. Te osobe imaju izražen osjećaj da drugima treba prostor, da drugima treba dati svoju slobodu, dati svoj mir i tako dalje. Postoji jel drugi taj tip koji je suprotan, odnosno ambivalentan tip. Šta se ovdje dešava? Majka ovog tipa odgovara na potrebe, dakle nije kao ona prethodna koja također odgovara, ali
ne u skladu sa detetom, u skladu sa pravilima, u skladu sa nekim njenim idejama, sa fantazijama, što je sve dobro, u skladu sa kako treba, recimo, ali ne prati onaj drugi deo koji pišu svim savjetovanjima, priručnicima za roditelje i tako dalje, ali uskladite sa detetom. Dakle, ona dosledno ne odgovara. Majka koja nekad odgovori, nekad ne odgovori, pa dete zbunjuje. Čas je tu, čas nije. Ne može da napravi neku stabilnost, osim da će majka ipak nekako doći, nekad pojavi, ubošće nekad šta mi treba i tako dalje. Šta onda ostaje? Onda ovaj sistem brige detetov ostaje da bude pojačan. Ja moram da pojačam, ja moram da imam izražen plač, ja moram da koristim naglašenu bliskost, ja moram mnogo više i više da tražim, da tražim, da tražim, jer znam da ću ipak dobiti, samo ne znam kad. I zbog toga nisam siguran. To su recimo ona deca koja zagrle majku, nisu dugo vidjela, ali ostane im dugo strah i dalje ih to ne smiruje, jer sad nije im baš jasno da li je stvarno, da li su stvarno smireni ili ne, kada je majka u njihovom prisustvu. Ti ljudi odrastu preokupirajući obrazac sigurne afektivne vezanosti. Dakle, oni preokupiraju brigu o svom partneru, često zovu, ono što kažu guše ljubavlju, guše dobrotom. Zašto? Zato što su oni morali da razviju taj sistem brige svoj, urođeni, toliko da moraju da čitaju misli drugih, odnosno mamine misli, po znacima navoda. Ja toliko moram da se fokusiram šta li je mami, što sad neće, što sad ne može. Ja moram toliko tu veštinu da razvijem, jer mi nikad nije jasno o čemu se radi. I tu veštinu toliko usavrše da ih kasnije partneri ne bi napuštali u životu. Da kad god osjete neke znake da nešto nije u redu, na primjer, ne znam, recimo osoba, partner nije došao na zakazani sastanak, nešto nije u redu, odmah evo ga, hiperventilacijski sistem brige, odnosno odmah zovi, pitaj, donosi, ne znam, torte, idi, radi sve, jel, samo da me ne ostavi, uključujem povećan signal ponašanja. To su osobe koje često imaju osjećaj da život nije fair i ono kada kažu ja se mnogo dajem, a malo dobijam, ja uvek dajem mnogo više nego što treba, ljudi neće da ti vrate onoliko koliko treba. I to naravno kada god ih suočimo, kada god takve osobe suočimo racionalno, logično sa stvarima, pa nije i ovo si dobio i ovo si dobio, nikada oni neće reći pa dobro da, jer je osjećaj jači od svega onoga kasnije, uvek ih koči i on je automatski, on se javlja u svakim kontaktima dalje. Samo da vidim koliko je sati, pošto nemam... Aha, dobro. Isključila sam, ok. Aha, vidim, 25 minuta, dobro. Imamo vremena. O tome se radi. To je izbjegavajući tip, to je ambivalentni tip ličnosti. Imamo dezorganizovani koji ima velike probleme sa ponašanjima, samopovređivanja i tako dalje, u koje spada manji broj ljudi. Ono što se sigurno pitate je da li možemo da ove obrasce promenimo. Može, ali ne bismo pričali o tome da ne možemo. I kako? Ok, mi formiramo prvi temelj u odnosu našeg prvog staratelja, ali kasnije, kako se proširuju naši odnosi, mi ovaj prethodni odnos revidiramo, odnosno stavljamo na test realnosti i imamo šansu da promenimo, bilo to sa 2, 5, 10, 15, 50, 80 godina, mi nakon svakog novog prijateljstva, nakon svake emotivne veze, iskustva sa prijateljima, imamo šansu da promenimo ovo naše unutrašnje očekivanje, jel, da su ljudi dobri ili da nisu dobri, da će ljudi da imaju poverenja u mene ili neće da imaju poverenja u mene, svaki put. I eto je kriza, ono što sam rekla na početku. To je opasnost i šanca. Opasnost je možda potvrdimo prethodnu pretpostavku, pa evo,
i ovaj put recimo se desi 8 dala previše, a ne, a recimo momak me napustio, jel, eto, desilo se napuštanje. Ili možemo da revidiramo, da, da nekako kažemo, pa dobro, on i on je dao, jel, ne samo ja, dobila sam nekako nazad i malo, ne potpuno da promenim sigurnu vezanost, ali bar malo da je smanjim. Onda sve zavisi od daljih iskustava, kakve dalje veze ulazim. Dakle, moguće je promeniti, međutim, neophodan je dubok odnos. I neophodan je odnos, ako smo mi nesigurna afektivna vezanost, odnosno nesigurna baza, da bilo izbjegavajući, bilo preokupirajući, neophodno je da uđemo u vezu sa osobom koja ima sigurni mehanizam, koja je sigurna baza, koja zna kako da prepozna svoje potrebe, da prepozna tuđe potrebe. Osobe koje imaju sigurnu afektivnu vezanost su osobe koje su usmerene na win-win situacije. Hajde ti da dobiješ, hajde ja da dobijem. To su osobe koje traže ono što im treba. Bez obzira, naravno, ne dobiju uvek šta im treba, ali traže sa nekom nadom da, da mogu i dobiti to što žele. Pitaju. To su osobe koje, da, njima može nedostajati recimo neke veštine komunikacije, poznata asertivna komunikacija. Njima može nedostajati veština kako da kažu ne. Ali će oni kada to pročitaju ili kada odu na trening lako to usvojiti. Oni će primeniti sve naučeno i nastaviti dalje, koristit će im. Međutim, osobe koje imaju ovaj temelj drugačiji, njima treba duža promjena, odnosno njima treba dubok odnos sa osobom koje imaju sigurnu bazu. I to može biti partner, može biti i trener, učitelj, mentor i može biti psihoterapeut. Zašto? Zato što je u pitanju intuitivan osjećaj. Nije u pitanju ništa što mi možemo svesno naučiti i što možemo svesno pročitati u knjigama. To je ono što isključivo može doći kroz odnos sa drugim ljudima. To su isključivo zaključci i uvidi koji dolaze iz iskustva sa drugim ljudima, ne onako kako pročitamo. I šta to znači? Dakle, gradi se isto kao i u početku. Recimo, evo sada upoznam jednog partnera i već očekujem, ako sam recimo izbjegavajući tip, da ok, neću da ga smaram, neću mnogo da pitam kako je, neću mnogo da tražim, malo ću dobiti, to i tako treba i tako dalje. I to se, ako je sigurno partner vezan, neće dešavati u početku, jel? Doći će, ok, reagovat će kako ja očekujem. Međutim, vremenom ja mogu da primetim da je partner tu. Da je partner, ako kažem dobro, vidimo se, ne znam, tek za 5 dana, a partner kaže važi ili pozove za 2-3 dana možda. Onda možemo se iznenadimo kako to. Mogu da se iznenadim kada mu pričam nešto dok smo zajedno, a on je tu. On me stvarno sluša. Pa onda nekako se iznenadim, vidi to. Nikad to u životu nisam iskusila. Nikada to nisam doživela. I onda tako, iz dana u dan, pošto mi ovaj obrazac sigurne vezanosti nismo napravili iz jednog nekog trenutka, recimo mami nije bilo dobro, zaglavila je 7 dana recimo u bolnici i tako dalje. Ne, to neće uticati našu sigurnu bazu. Uticat će mnogo ponavljanja. Jesper Juh, porodični terapeut, kaže da je negde potrebno od 100 do 200 puta reći nešto detetu da bi ono to integrisalo u ponašanje. Pa evo, ja to nekako kažem ovako, potrebno je u odraslom dobu 100 do 200 puta naći se u istoj emotivnoj situaciji da bismo mi izgradili ove sposobnosti i ove veštine koje nam na ovom nivou nedostaju ako su vezane za pružanje podrške, za intimnost i za primanje podrške. I tek onda, ako smo vezani za osobu koja ima sigurnu bazu, mi ćemo dobijati na osjećajnom nivou drugačije poruke, drugačije ono nešto što nismo očekivali i moći ćemo i mi da reagujemo drugačije, da ne reagujemo već automatski, ma nećeš biti tu. Znam za jedan primer gde su pre majke odgajale tako decu, recimo kažu, pa ja sam ga ostavljala u krevecu, on je bio mirna beba, ja ga ostavim ceo dan, samo navijam alarm kad treba da ga hranim. Ja,
i tako dalje. Znači, šta je bilo, šta se tu desilo? Beba, koje god potrebe da je imala, niko nije čuo. Niko nije dolazio, dete je naučilo, ok, neće niko ni doći, ako zovem, i tako treba. I naviklo je tako, ok, bilo je, pošto ima mirni temperament, snalažljivo, i tako dalje, dobro uklopljeno u stvari u svako društvo, omiljeno. Međutim, stalno, sve više i više taj teret da ne vredi. Što da nešto radim kada ne vredi? Neće niko doći, neće mi niko pomoći. Dosta pričamo i o onim fantazijama, u stvari, da će ipak neko doći da me izvuče iz ove situacije. Će mi ipak baš neko zaposliti, da mene čeka baš ljubav iza prvog ćoška. Jel? To također može biti iz ovog perioda nerazvijena potreba, odnosno nerazvijena potreba koju smo tada imali. Jer sve u ponašanju što se dešava u ljudskom rodu imamo mi svi u nama samima. Samo je pitanje koliko. I onda kada pitam pa kad je bilo normalno da očekujem da me neko spasi, da neko dođe i da me pomeri odavde i da mi bude lepo. Bilo je normalno kada smo imali negde manje od godinu dana, manje od 6 mjeseci, kada ne mogu ni sam da se pomerim, kada ne mogu sa ovog mesta, kada smo potpuno zavisni. I to može biti ostatak od tog perioda. I to nije trajni nedostatak, to nije trajno tako. Kažem, možemo da menjamo samo veoma sporije, veoma mudrije, veoma osjećajnije, veoma isključivo naših odnosa sa drugim ljudima. Tako da ono što hoću isto da kažem, da nikada, ono što bi NLP-ovci rekli, nikada nije kasno za srećno djetinjstvo. Ja. Možemo da promenimo to, samo ne ovako lako, kako očekujemo. Veštine i znanje možemo usvojiti, recimo kao što je prokrastinacija ili, ili traženje povišice i tako dalje. Samo već ako imamo ovaj osjećajni nivo za to, a nikada nismo čuli u porodici komunikaciju, na primjer, da neko izražava svoje potrebe na taj način. Ja večeras želim da gledam film, a recimo da suprug, odnosno otac, u ovom primjeru kaže ja želim da gledam utakmicu i da se oko toga vodi rasprava. Ako je sigurna baza u porodici takva, ako je klima sigurna, šta to znači? Onda kad mi treba pomoć, ja je imam. Znači onda kada padnem, meni će neko doći i pitati jesi li dobro. Onda kada meni nešto nije u redu u školi, neko će tad obratiti pažnju. Ne onda kada njemu odgovara i kada pita kako je i ok. Dakle, ako je takva klima u porodici, a nije komunikacija. Dakle, ako komunikacija nije u tom smislu izražavanja potreba, mi nećemo znati da izražavamo potrebe jer nismo vidjeli. Jednostavno ne znamo da to postoji, da je to moguće. I onda odemo na trening ili pročitamo knjigu i tako dalje i usvojimo. To možemo da usvojimo jer imamo dobru bazu za to. Međutim, ako to nije u pitanju, onda idemo dalje i dalje. Zašto prokrastiniram? Zašto odlažem obaveze? Po čemu se radi? Ako mi samo trebaju tehnike, ok, ja ću to naučiti ići dalje. Ako ne, onda moramo mnogo dublje da se vratimo na naše osjećaje. Dakle, ono što nije racionalno, ono što nije logično, ono što oslušnemo u sebi, onu fantaziju, onu sliku koju imamo duboko u sebi, ali neki glas koji šapuće, ma ne možeš ti to i ne može tako i ne vredi i neće to biti dobro ili džabe ti to daješ, džabe ti to trudiš, neće se to vratiti. Tako da to je to za ovaj prvi deo. Ja bih možda to pitala da li ima pitanja, ali koleginica Ivana želi možda nešto da kaže, da ok, učinilo mi se. E, super. Dakle, koleginica Jelena ima pitanja koje ste postavljali. Uh-huh. Pozdrav svima. Sunčica baš ima dosta aktivnih učesnika na ovom seminaru, puno komentara, puno pitanja. Na tvoje prve 3-4 pitanja koje si rekla da ljudi zapišu u svesku, isto je bilo dosta odgovora, bilo je tu toplih porodica, hladnih, trenutno se sa članovima porodice uglavnom razgovara, članovi porodice, prijatelji teše se razgovorom, zagrljajem,
Tako da ovaj, baš je bilo dosta, dosta odgovora. Mm-hmm. Što se tiče nekih od pitanja, ti si pomenula već, da kažem, odgovor, bilo je nekoliko njih na istu temu, a to je da li ovi obrasci mogu da se promene, mm-hmm. da li iz hladnog, ovaj, da, tog odbacujućeg, dakle, da se postigne neki siguran attachment. I jedno isto interesantno pitanje, da li je moguće iz sigurnog attachmenta skliznuti u neki nesiguran tokom mm-hmm. života. I par pitanja isto na temu kako se nositi sa tim odbacujućim, ovaj, sa nekim ponašanjima, ovaj, ljudi sa odbacujućim attachmentom, jer često znaju da budu povređujuće, hladne i tako dalje. Pa eto, to je nekih, hajde da kažem, nekoliko pitanja koje se ponavljaju. Da, dakle, evo, objasnila sam otprilike kako je moguće, samo to je ono neka kada ljudi pitaju koliko će u mom slučaju psihoterapija da traje, pa sad je li neko možda pomogne jedan razgovor ako je u toj nekoj dilemi šta da radi, šta i kako, kako da se izbori za određen, za ovo, ovoj situaciji, za određeni posao i tako dalje. Ali ovaj deo dalje istine, da, neka će trebati 2 do 3, 4, 5, 6, 7 godina, ja, u zavisnosti od potreba klijenta, jeste malo duže. To je onaj teži deo, ali vredniji deo. To je onaj temelj koji kada se promeni sve ostalo leže. Eto tako, sve ostalo što učimo, edukujemo se, onda nam pada na drugačije tlo, na sigurnije tlo, pada na našu unutrašnju sigurnost. Za izbjegavajući tip je bilo pitanje kako sa njima, je li tako? Kako, da, oni jeste najučestaliji i u Srbiji, čini mi se, za istraživanja koja su rađena i najviše se susrećemo sa takvima. Ono što je zanimljivo jeste da često izbjegavajući tip baš uđe u vezu sa preokupirajućom osobom i onda oni funkcionišu neko vreme lepo, međutim tu neće doći do izgradnje sigurne afektivne vezanosti, odnosno sigurne baze. Jalom je imao jedan citat koji kaže: ne možete se izlečiti stapajući se sa drugom, on je rekao malo grublje, bolesnom osobom, ne u tom smislu bolesnom, ali sa drugom neispunjenom osobom. Dakle, ako je tako, ako su te igre, ali ja te jurim, a ti si hladan i obe ovaj, osobe u ovom odnosu dobijaju nekako odgovor na svoje pretpostavke, one početne modele. Kako? Ja te jurim, ja, to je, zato si mi privlačan, zato što si, evo, ja sam odmah prešla da je preokupirajući ženski, ženska osoba, a da je izbjegavajuća muška, i dešava se često, ali ima i tekako i obrnuto. Dakle, ako sam ja preokupirajući tip i ja te jurim, mene baš privlači, je li tako, neka hladna osoba koja neće mnogo pričati o emocijama i tako dalje. I to traje neko vreme i onda to se ne vraća vremenom. Dakle, opet preokupirajuća osoba potvrđuje svoju pretpostavku. E, ja sam rekla, mislim, ljudi neće mi dati onoliko koliko ti njima daješ, to je tako, to je jednostavno, eto, mi dobro govorila intuicija, tako još umemo da kažemo, jel? A ovaj izbjegavajući tip kaže da, evo, ona u stvari mene juri, piše mi, ne znam, donosi mi čaj, kuva ručak, stalno izlazimo i tako dalje, što je lepo, ali nije ono što meni treba. Dakle, jeste neki sistem brige koji postoji, ali nije usklađen sa tom osobom. Najčešće toj osobi treba više prostora ili treba joj stvarno podrška koju i ona ne prepoznaje da joj treba kada joj treba. I u tome je zamka. Ni jedna ni drugi ne znaju da prepoznaju stvarnu potrebu, jer nikada na njihove potrebe nije adekvatno odgovarano. I onda tu, ok, mogu ostati u odnosu ili u braku ceo život, naravno kakvom, nekom neispunjavajućem, nezadovoljavajućem, mogu igrati razne igre i tako dalje, ali neće doći do sigurne vezanosti. Sad, ako malo kažem slobodnije, ako osim ako jedno možda nekne terapiju, pa drugo, pa svi, ali i tako dalje, ali nije ni to ovaj, toliko nemoguće rješenje, ali je mnogo teže. Dakle, da li je moguće da sigurni pređe ovaj drugi? Ja mislim da istraživanja nisu zabeležila takav slučaj.
Znači, istraživanje nisu. Ono što ima do sada, mislim da nije zabeleženo. Moguće je da upadnemo u neku situaciju, odnosno onu situacionu krizu i da malo se izmestimo, ali uvek se vraćamo svom osjećanju, svojoj bazi. Tako da nikada, ako su u bliskom partnerskom odnosu, neće doći da ako su sigurno vezani, recimo i odbacujući, nikada neće doći da ih sigurni postane odbacujući ili preokupirajući. Jedina šansa jeste da ove koje je izbjegavajući, da i on postane sigurni. Na ovo pitanje kako prići izbjegavajućima, pa vidjeti stvarno njihove potrebe. To je mnogo teško jer ih oni ne iskazuju, jer ih oni ne traže, jer će oni reći da je sve u redu, jer će reći ništa mi nije. Evo recimo, kada god neko kaže, mada je to priča za sljedeći blok, da, kada neko kaže, ma danas sam nešto težak, nešto sam neraspoložen, nešto je do vremena, nešto je, jel? Sagovornik uvek može da zna, pa nije baš to istina, nešto tu još ima. I onda preokupirajući, recimo, počne šta ti je, što si nervozan, šta je bilo, reci mi, što više ovaj navaljuje, ona i govori, ne, ništa, šta ti je, vazduh, stvarno nešto je napolju, teško se diše i tako, o tome se radi. Dakle, ne mogu da prepoznaju stvarne potrebe i nema daljeg onog stupnja razvoja i sposobnosti za ljubav, da stvarno vidimo ljude takve kakve jesu, nego svi se bavimo pa svojim nekim potrebama, Tako da šta je savjet kako prići izbjegavajućem? Svakako davati im prostora, jer to im ipak treba, to im je poznat teren. Pitati ih šta im treba, onda odgovor je dalje u sljedećem bloku. Mentalizovati. To ćemo, evo neka ostane da bude za sljedeći. Da, Jelena? Bilo je još par pitanja na konto, evo jedno se tiče načina na koji se formiraju ovi obrasci emocionalnog vezivanja. Jedan gledatelj pita da li samo majka igra ulogu u formiranju ovih obrazaca ili otac ima neku ulogu. I drugo interesantno pitanje, ponovilo se par puta, odnosno insistirali su ljudi da ga postavimo. Žena kaže ima dvoje dece, dakle isti su neki, da kažem, uslovi odgajanja deteta, ali se čini da jedno dete izbjegavajuće, a drugo da ima preokupirajući obrazac afektivnog vezivanja, to je prosto neki komentar. Da, poslednje. Za decu, da, nama je jako bitno primarni staratelj. Dakle, ako je majka, najčešće jeste, da, ona ima prvi uticaj, prvo iskustvo, prve temelje. Ako je slučajno majka nije u mogućnosti, onda tu dolazi bilo ko drugi iz porodice. I otac itekako utiče, ali na koji način? Dete će ipak da vezuje ovaj sistem brige za majku. Međutim, polako, vremenom, ako tu postoji i očeva sigurna figura, dakle da je i otac zabrinut za potrebe deteta, adekvatno na njih odgovara, a ne recimo da se igra sa njim zato što se nije igrao 7 dana jer je bio na poslu, pa iz nekih to je njegova potreba, ne detetova i tako dalje, ali ako otac zna da prepoznaje, može da se uključi, a recimo sa majkom se nije uspostavila sigurna veza, dakle sa majkom je svejedno preokupirana, dete će lakše onda u kasnim relacijama lakše promeniti svoj odnos u siguran. Zašto? Zato što već ima iskustvo osjećajno da neko će ipak odgovoriti na potrebe one koje imam. Neko će ipak da se pojavi. To je moguće, samo ja ne znam kako. Ja odmah osjetim, ne znam, da meni treba više ili da treba manje i tako dalje, ali više šanse onda osoba ima da promeni i brže će promeniti to svoje. Šta su teška psihološka stanja, mentalna stanja? Pa ona stanja kada ljudi nisu imali toliko sigurnih odnosa u životu, nisu imali ni figuru oca takvu, ni bake, ni deke, jako loši odnosi, svi prethodno, dakle osoba nema ni ideju da uopšte postoje drugačije i da može drugačije. Zato je to jako teško promeniti.
I kako vreme prolazi, to isto istraživanje pokazuju, sve je teže promeniti taj obrazac ponašanja. Za dvoje dece, kako je moguće da li je bilo isto? Ono što jeste istina da mi nismo isti roditelji ni jednom, ni drugom detetu, ni trećem, ali tako dalje. Kako? Kad se rodilo jedno dete, mi smo roditelji jednog deteta i mi se nalazimo u našoj razvojnoj fazi. Setite se sa početka. Imamo situacione razvojne krize. Kad se rodi jedno dete, mi upadamo u psihičku krizu, krizu identiteta. Sada sam roditelj deteta. Šta to znači? Znači, menjaju se neki naše karakteristike, ko sam ja, kakav sam ja, i onda, ok, posle par meseci, godinu dana upoznamo sebe, shvatimo kakav sam to roditelj, i to je to. Zatim, kada dođe drugo dete, ja imam opet novu psihičku krizu, malo manju jer je malo sličnija nego prethodna, ali sada sam roditelj dva deteta. Dakle, ja nisam više isti roditelj, sam onda bio roditelj jednog deteta, sada sam dva. I u tom smislu nismo isti, nismo jedna mi osoba. I to može, eto ja bih odatle krenula u daljim razgovorima ili pitanjima na tu temu kako može da dođe do razlike između dece, a da ne uvodimo priču o temperamentima i da li se ja urođenim stvarima, nego samo dok još o ovome pričamo, o ovom odnosu sigurnosti. Ok. Olja, ja se izvinjam, meni nije bilo uključeno jedno vreme kamera. Reci, Olja. E, palo mi je na pamet jedno pitanje koje se nekako često provlači na temu šta sad možemo da radimo sa tim u nekom, ajde kažem, odraslom dobu, kada čovek negdje i dođe do saznanja koji je njegov dominantan obrazac i tako dalje. I pitanje koje sam ja često čula jeste, pa ja sad u ovom trenutku nemam neki blizak partnerski odnos, a bi rado, mislim, da radim na tome da bi bio uspešniji kasnije, mogu li ja nešto tu sam da radim? Mm-hmm. Da, tako da, pitanje u suštini, da li se ovo isključivo gradi kroz interpersonalne odnose ili možemo nešto sami da radimo i da li je negde u najvećoj meri to vezano baš za partnera, mm-hmm, ili može nešto i van tog odnosa? Da, super, super pitanje. Nije vezano samo za partnera, ali naravno možemo da ostanemo ceo život bez partnera, kako god, imali ga, nemali ili nemali uopšte. Ali šta su odgovori na ova početna pitanja koja važi u tom slučaju? A kako onda tražimo podršku? Od koga traži? Kada mi se desi neka teška situacija u životu? Koga zovem? Koga pitam? Kako pitam? Ok, nema partnera, ali nekog onda ima. I onda i u odnosu, neko nam je uvek sigurna baza u životu. Evo kao i ovako, nema majke, nekog ima. Sa nekim ću imati taj sistem podrške. Jer ovo sigurna baza isključivo se stvarno odnosi samo na traženje sistema podrške kad mi je teško. Ostavio me prethodni dečko. Koga ću da zovem sad? Ko će da mi bude moja sigurna baza i podrška sada? I to je nešto što nam treba u svakom trenutku. I taj onda odnos možemo analizirati, pratiti, možemo, ako smo možda sad iz ove okvirne priče videli da smo izbjegavajući ili preokupirajući, možemo onda iz 100 do 200 puta kontakta sa tom jednom osobom, kada se nađemo u situaciji kad nam je teško, jel ne na kafi i svaki dan, da možda se setimo ovoga, da možda pričamo sa njim kako reagujem i tako dalje, da imamo svest da korak po korak mi radimo nešto drugačije u situacijama kada je teško. Evo i korona je, teško je, mnogo suprotnih informacija, svega mnogo, kome, kako verovati, kako mi u stvari na kraju izgradimo naš stav, u odnosu na koga, u kome najviše verujemo i tako dalje. Tako da, ok. Ja li ima još? Mhm. Evo, ja sam htjela nešto, Sunčice. Često se javljaju klijenti sa pitanjima, pišu mailove poruke gdje recimo mame kažu da su one toliko brižne i toliko vode računa o svojoj deci i sve im pružaju i sve im daju, a oni su eto nezahvalni,
njima to ne treba, pritom verujući da je to upravo nešto što treba da rade i da je to upravo ono kako treba majka da se ponaša. E pa sada to je za nas kao terapeute isto jedan od izazova koje prvo treba da rešimo kako bi takvi roditelji shvatili da nije pametno biti roditelj helikopter. Pa eto, kako se ti nosiš sa tim? Kako ti sa takvim majkama, pre svega majkama? Nosim se ja sa tom ulogom, malo ide na ulogu žrtve, ja, majka žrtva. Tako je bilo do sada, tako su nam prenosili, ja, da je majka ta koja mora, čije vreme mora da trpi, čija karijera mora da trpi, šta sve mora da trpi. I jako je teško biti toga svestan, evo, čak i kada to hoćemo da promenimo, čak i kada nam okolina kaže, čak i ako znamo da dete mora da ima i drugu potrebu, odnosno kad smo već kod ove teorije sigurne baze. Bowlby i Mary Ainsworth, oni daju ovakav obrazac sigurne vezanosti. Šta znači? Roditeljstvo je ovo, a i onda u partnerstvu ovako. Jedna ruka koja će te podrži, ljuljuška, koja je tu, jesi dobro, jesi pa i tako dalje, a druga ruka koja gura, koja kaže idi, evo, možeš ti to, i ako padneš, evo, tu sam, vrati se, imaš kome da se vratiš. I to je model i generalno sigurne baze i u partnerstvu i u majčinstvu, i u majkama, tim helikopter roditeljima, nedostaje to malo idi. Majke koje čak i znaju da treba, kako treba, ali ako je njihov taj ovaj nesvesni model ipak takav, da ipak štite, da ipak jako je teško to da prepoznaju, onda to može da izađe na mnogo nekih drugih sitnih detalja kroz koje dolazimo. Naprimer, ako recimo griža savest se javlja često kod majke, pa kažu, meni se javlja kada izađem na kafu sa drugaricama ili kada šetam sama, ali ne javi mi se kad sam na poslu. Žeta, nemam grižu savjest što nisam pored deteta. Tad mi je okej, ali kada nešto radim za sebe, kada imam neke svoje potrebe, tada me uhvati. To je ono, aha, moram biti pored deteta iz ne znam kog razloga, iako je dete tu. I tada se ispolji, kroz, da kažem, tako neku sitnicu, taj nesvesni opet obrazac preokupirajući, da moram biti tu i da ne smem imati svoje potrebe, svoje zadovoljstva, što znači da mi dete oduzima ta svoja zadovoljstva svojim postojanjem, i onda nekako osvešćivanjem, korak po korak se borimo sa tim. Ok. Dobro, da, nama će vreme polako. Dakle, šta je drugi blok? Mentalizacija. Ok, dakle, majka može biti dovoljno topla i responzivna, odnosno odgovarati na potrebe i tako dalje, ali ako ne zna da mentalizuje, odnosno da razume zašto se dete tako osjeća, da razume zašto se ona tako osjeća, da to objasni, onda ona neće moći da ipak izgradi ovu sigurnu bazu sa svojim detetom. Kada god pričam mentalizaciju i kada god objašnjavam ovaj termin, volim ovaj primer da navedem, koji mi je pričala profesorka još na fakultetu, koja je radila u dečijoj klinici u dečijoj bolnici opšte medicine. Dakle, došlo je dete, imalo je oko 8 godina, zbog bolova u stomaku. Jaki bolovi u stomaku, idu ispitivanja su vršena ceo dan, sutradan, kako nije nađeno ništa, dete je poslato kod psihologa. Koleginica tu ništa nije našla neobično, jesu roditelji iz malo teže socijalne porodice, odnosno iz malo teže financijske porodice, ali su odnosi bili u redu. I dobro, onda je dete dobilo, otišlo na ručak, pošto kada god se rade ispitivanja organa za varenje, rade se na prazni stomak. I kada je dete jelo, ono je s radošću svima reklo, mene je stomak prestao, mene stomak više ne boli. Šta to znači? Dete je bilo gladno, ali nije znalo to da kaže.
nije znalo, niti je neko od roditelja prepoznao. I naravno da verujem da znate ljude koji ne znaju kad im je vruće, kad im je hladno, kad im se spava, kad im se ne spava itd. I to je to neprepoznavanje osnovnih fizičkih potreba. A sada kada se prebacimo na osnovne psihičke potrebe, i to samo ne osnovne nego i sve ostale, ako ne razumemo koliko samo onda tu ima nerazumevanja zašto nešto radimo, o čemu se tu radi i zbog čega. Dakle, da bi majka videla zašto dete plače, morala bi da proveri par stvari, da li je ovo, da li je ono, pa onda da nauči, aha, on ima tako pravilo i tako dalje, i da mu to kaže. Pošto sam i za ovu temu, pored toga što sam i držala neke školice roditeljstva, ali sam i skoro postala majka, dakle sveža sam u tome, dosta ima savjeta, recimo već od trećeg, četvrtog mjeseca pričajte bebi. Pričajte evo šta radimo, menjamo pelenu, sada oblačimo majicu. Dakle, verbalizujte i to sve u kontekstu razvoja govora, da dete čuje. Evo. Međutim, razvija se još, što je bitnije, ova funkcija mentalizacije. I jako je bitno i verbalizovati i emocije. Da li si ljud, da li sad si srećan, sad si se nešto uplašio i tako dalje. Ali da bi to majka mogla da kaže i primeti kod deteta, ona to mora da primeti i kod sebe. Što znači, da bi dete imalo osjećaj da me neko razume, neko mora i da razume. Ne samo da me neko osjeća. Majka može da osjeti, ali šta će sa tim, joj nešto, problem je u detetu, nešto mu nije dobro, ne znam šta je, nemam reč. Nemam reč koja uvodi, koja smiruje osjećanje. Nemam naziv, to je ono, na vrh mi je jezika, ne znam šta je, nešto osjećam, ali ja ne znam šta je. Dakle, nedostaje ta funkcija, to ti je zbog toga. Kao kada učimo malo stariju decu, recimo, jao drhtiš, sav drhtiš, to znači da ti je zima, naježio si se, obuci jaknu. Ne znam, predugo si u vodi, vidiš plavati usta, smežurale ti se ruke, to znači da si dugo u vodi. Kada tako kažemo, izrazimo, onda dete sljedeći put kada vidi da se naježilo, da se trese, to znači treba da obučem jaknu. Ja. Može da poveže svoju potrebu, svoje senzacije sa onim šta treba da uradi. I to uradi. Tako da isto ide i sa razumevanjem svih naših odnosa. Kada kažemo to ono što sam pomenula malo pre, kada ljudi dođu i kažu, jao, danas je vreme ovakvo, pa sam i ja koji vreme, kiša, jao, pada, neraspoložen sam, jutro sam ustao na levu nogu i tako dalje. To su sve znaci, ako osoba uglavnom tako razmišlja, ne, jao, ponekad, kad kažem ponekad, recimo, jednom u 6 mjeseci, znači kada ako je to mnogo češće, onda možemo se zapitamo šta je sa mentalizacijom, kako ta osoba razume svoje osjećaje, kako ta osoba razume zašto se, šta joj se dešava. Ovo sam često radila sa sportistima koji dođu i kažu danas mi nije dan ili danas mi je super dan. Zabranili smo tu neku reč dalje u komunikaciji, nema hladno je u sali, nema loše je, nema ne znam šta je, šta je tačno. Pa ne naspavan sam, što si ne naspavan, kad si legao? Pa legao sam, jel, kasno igrao sam igrice, ali tako dalje. Zbog čega si igrao toliko igrice? Pa nisam mogao, jel, svađali su se majka i baka, jel, u sobi i tako dalje, ovo kada su mlađi u pitanju. Znači, dok mi dođemo do toga da osoba prepozna da ga je to uznemirilo, pa onda ide dalje, šta ga u tome uznemirilo, kako se nosi s tim, jel, i tako dalje, potrebno je neko vreme, jel, da osoba na taj način počne da razgovara sama sa sobom. U redu je nekad kad ne želim u prolazu koleginici ili nekome da kažem za neki problem koji imam, nego kažem, ma nešto sam, vreme bez veze i tako. To je okej. Ali ako mi generalno tako razgovaramo sami sa sobom, velika je verovatnoća da smo izgubljeni na neki način, ne snalazimo se dobro, nema izvesnosti, nema sigurnosti, možemo biti skloni anksioznosti. Jer šta je anksioznost? Ne znam šta je. Osjećam nešto, ne znam šta je ovo, ja ću poludeti, ne znam šta je ovo. Ali uvek ima razloga šta je i zašto se
neko osjeća tako kako se osjeća. Da bi, dakle, taj prvi odnos bio okej, da bi majka to prenela detetu, potrebni su oni momenti susreta, tako ih zovemo i na psihoterapiji. Koji su momenti susreta, pa dobro, i sa decom, ali i sa prijateljima i sa partnerima, jeste obostrani smeh, recimo, kada nam je stvarno smešno nešto. To je taj moment, kliknuli smo, osjećamo se. To je meni zanimljivo, a i tebi je zanimljivo. To su momenti kada stvarno zagrlimo dete ili zagrlimo nekoga, kada vidimo da je neko već i pokazao malu uplašenost, da je ta komunikacija neverbalna koja poziva na to zagrli me i tako dalje. Dakle, kroz te momente mi opet na neverbalnom nivou osjećamo aha, to mi je, čime je zagrlila, a prija mi, to mi treba. Znači, tako, treba tražiti zagrljaj, recimo dalje kad se nađemo u istoj situaciji, to mi prija. I šta su vežbe za ovu sposobnost za ljubav i rad? Jer ako nemamo ovu sposobnost za obradu emocija, razboritost psihe, da nam bude jasno o čemu se radi, mi ćemo mnogo da šetamo kroz maglu, eto tako, neke puteve svoje da pravimo, a nisu pravi. Mi ćemo mnogo da dolazimo u neka, pa da kažem, neke lavirinte, izgubljenosti, šta ćemo, kako ćemo, što sve podriva ovu našu sigurnost. Što znači, ja nisam sigura, ne znam šta se radi. Pa evo, kao i sada, u stvari, kada malo razmislim, krenemo jednim teorijama za trenutnu situaciju, pa čas drugim, pa čas trećim. Aha, je li ima pitanje? Ne, okej. Pa čas jednim, čas drugim, da. I tako dalje. Malo se gubimo i to nam stvara osjećaj nesigurnosti. Onda smo već malo nemirni ceo dan. Onda već nećemo na isti način dočekati, ne znam, prijatelja, raditi i tako dalje. To već nešto utiče na nas. Dakle, beba, kad smo već od bebe krenuli, ona na osnovu pravila, odnosno koliko se često nešto ponavlja, može da predvidi sledeći korak. Kao ako u slučaju izbjegavajućeg, ok, majka neće doći i to iako je tužno, teško, ipak je smirujuće jer je pravilo. Nije došla ni prethodnih 300 puta. I onda je to bar malo nekako mirnije od onog dezorganizovanog koji ništa ne zna i koji je stvarno ekstrem u populaciji, jako teško može da se snađe u životu sa svim ovim što nam život danas traži. Tako da čak i ako je to, i ako je majka preokupirajuća, dete ako zna, ok, ne znam kad će majka doći, ali će doći, ja moram samo više malo da plačem, pa možda ja mislim da je zbog toga, ali mogu da predvidim. I onda imam minimum sigurnosti da se nosim sa životom, sa svim daljim životom koji je izvan ove naše sigurne baze, izvan ovog odnosa i mogu da se razvijam i da napredujem dalje. Dakle, šta ljudi onda mogu da rade? To su ona pitanja na to šta se desilo. Šta ti se ceo dan danas, šta se desilo? Kako si ustao jutros? Gde si bio? Šta si radio? Ko te zvao? Kako si se osjećao kada te neko zvao? Bezbroj i bezbroj pitanja. Ljudi često umiju da kažu boli me glava od tvojih pitanja, ali nekada, znači koliko ide se u konkretizaciju, koliko moramo da prepoznajemo nešto. Zašto? Jer osobe koje nemaju razvijenu mentalizaciju navikle su da prelaze preko svega, navikle su da idu dalje, da će se to nešto rešiti i tako dalje, u sve veću i veću vremenom, mesecima i godinama, u sve veće neko nepoznavanje sebe i ljudi oko sebe. Tako da misliti i prenositi drugom tu funkciju, odnositi se prema drugom kao prema mislećem biću je osnova za razvoj ove sposobnosti. Mi u svim tim priručnicima za roditeljstvo sadašnja, odnosno generacija roditelja, uči da se ni na dvogodišnjaka ne može gledati kao da nije nemisleće biće. A kamoli na osobu koja ima 15 godina, koja ima
25, 45, 55, 85. Šta to znači? Dakle, moramo pitati za mišljenje, moramo razumeti da druga osoba ima mišljenje i da je ona izvor sopstvene volje. To je jako bitno kod razvoja kapaciteta za mentalizaciju. Osoba koja nema, misli da beba ili partner ili generalno ljudi, da nemaju svoju volju, nego da su oni pod uticajem nečije tuđe volje i da, evo recimo u odraslom periodu, koje su to rečenice? Pa upoju loše društvo ili recimo ona treća žena ga navela da prevari svoju sadašnju ženu, da napusti brak i tako dalje. Kao da ta osoba nema svoje razmišljanje, kao da nema uopšte volju, želju, kao da ne može da misli, nego uvek neko tu dođe i upravlja sa njom. I to jako boli. To je veoma neprijatno osjećanje kada nas, blaga je reč neprijatno, kada nas smatraju za osobe kao da nemamo svoje mišljenje, kao da treba da budemo poslušni, da ne mislimo, kao da treba da ispunjavamo tuđe potrebe, kao da nemamo svoje. I kada smo mali, kada smo bebe i deca, to jeste istina. Jeste istina da ne možemo da izaberemo, ne da ih nemamo. Imamo ih, ali smo potpuno zavisni od roditelja. Njega da nema, mi bukvalno fizički ne bismo preživali. I to je tada istinito osjećaj. Kasnije, uz još mnogo sposobnosti za ljubav koju treba da nadogradimo, mi možemo da menjamo sve to oko sebe i sebe. Kada pričamo o mentalizaciji, neophodno je da se ponašamo i prema sebi kao prema osobi koja zna da misli. Ivana, je mi se učinilo ili... ne vidim lepo. To sam htjela da kažem. Ako transakcionalisti bi rekli to je zabrana na mišljenje, neko nema pravo na svoje mišljenje. I to još i super kad je tako jasno rečeno u porodici. Kada je jasno rečeno ne smiješ reći ocu ne, kako ti to misliš, ma šta ti nemaš pravo, ti ne znaš, ti si mali, ti si ovakav. To je nekako još teško je, ali još i okej, jer osoba onda dođe i kaže meni su stalno tako govorili i to je to. Mnogo je zamaskiranije kada nije tako direkt rečeno, ali je bilo nekako da, dobro, samo ti priča. Ili okej, nema veze. Ili osoba ipak se buni, ljuti, ali roditelji dalje ne daju odgovor na to i urade sve kontra i tako dalje. Što opet znači nemaš pravo na svoje mišljenje, iako to nije nekada jasno rečeno. Tako da ova funkcija je jako bitna, jer jedino ako majka ume na taj način sebe da doživljava kao misleće biće, ona će to preneti i na dete. Dete će gledajući nju uvući u sebe tu funkciju, imati je i znati dalje da samo sa sobom razgovara na drugačiji način. Ovo se kod klijenata, recimo, koji imaju anksioznost, ne svih, ali neki koji imaju, to dođe iz faze, recimo, pošto u početku terapije obično bude imao sam misle sinoć i juče, bio mi visok pritisak u sredu, pa mi nije bilo dobro, pa mi opet me gušenje hvatalo u ponedljak i tako dalje. Kada takav način govora sam sa sobom, znači ne sa terapeutom, nego i sam sa sobom, pređe u čuo sam se sa ocem, nije mu bilo dobro, čuo sam se u petak. Ili recimo šefica mi opet poslala onaj mail da moram da ispravim i najnebitniji zarez i sve iz tabele i tako dalje. Dakle, nešto se konkretno desilo, zato sam uznemiren, zato me to podsjeća dalje na nešto i kada naučimo tako da razgovaramo unutra, to je najbitnije. I veći fokus nekako volim da stavljam na to kako sami sebi pričamo, nego komunikacija između mene i druge osobe, bilo kolege, bilo deteta, to je ono, nije bitno šta ćemo reći toliko. Jeste lepo, jeste pristojno i to je okej,
ali ono što osjećamo i da li osjećamo drugu osobu je mnogo bitnije i značajnije za dalje naše odnose. I nekada ljudi kažu, ja, on je baš super, on je sigurno, on će biti dobar lider, a kada ih i pitamo što, ljudi koji nemaju sposobnost mentalizacije, oni ne znaju da kažu. Kažu, pa eto, i onda neko iz tima kaže, pa zato što je lepo rekao ko je onda bio, ko je pogrešio, zato što je primijetio taj problem i reagovao i tako dalje. Ta osoba koja u timu to kaže, ona ima razvijenu mentalizaciju, a onda svi ostali koji nemaju kažu, jeste. Znači, to je taj osjećaj, to je taj klik, aha, to je. Znači, osjećamo dobro, samo ne znamo, ni kad me pitaš ne znam šta mi je. Ok, je li ima pitanja možda na ovu temu ili na prethodnu? Ima komentara, Sunčice. Evo, jedan kaže da stiče se utisak da mi kolektivno, naš mentalitet, pretpostavljamo u našem okruženju, da dosta treba da radimo baš na identifikaciji, na osvješćivanju emocija, kao da nam to možda kolektivno onako fali i to se onako marginalizuje, ne priča se o tome. Interesantan jedan komentar kaže kako to ovi sa preokupirajućim stilom daju sebi za pravo da očekuju, a pritom ne iskomuniciraju šta im treba. Što jeste čudan paradoks, jel? Kao da negde očekuju da im nije otkuda, kao nekada od neke mame omnipotentne dođe tačno ono što bebi treba, kao da ta potreba opstaje kasnije. Kad ono što nas čudi, uvek pitanje je kad je to bilo normalno, odnosno kad je to bilo već u iskustvu te osobe. Pa evo, bilo je u početku. Kao odakle im pravo da misle da kao mnogo se daju i da treba da dobiju. Pa zato što su trebali da dobiju kad su trebali. Zato što je to tada trebalo da se desi. I naši osjećaji koje imamo nikad nisu nelogični, samo nisu, da kažem, racionalni. Nemaju tu logiku, imaju svoju logiku, ali nepogrešivu osjećajnu logiku. I baš to i kako je taj neko pričao u komentaru, baš je tako. Kako misle da kao daju previše kad ne daju tačno? Pa u tome je poenta, oni ne daju tačno. I ono što bi Nebojša stalno rekao, gde je višak, tu je manjak. I ovi izbegavajući, ovi preokupirajući dođu na dve strane iste medalje. Dođu na to da niko ne pogađa tačno potrebe, niko nije stvarno fokusiran na stvarne potrebe drugih ljudi. I onda je stalno naš utisak, pa kako, ne znam, na primjer, kaže, odnela sam u tortu svom partneru, kaže, u kancelariju jer mu bio rođendan. Njegov hvatio blam, mislim, i tako dalje. Znači, uopšte nije, ne radi se o tome, ali ona je ispala ja tu neko ko se mnogo brine, što je tačno iz jednog i iz drugog ugla. I ona kaže, koliko sam to napravila, kako sam gledala, on to voli, brinula se, pošto je to ideja o brizi, to nije briga. To je ideja da ja treba tako da napravim, šta li on voli, ideja da ja treba da pogodim. To je ono, moja percepcija je usmerena na to da ja treba pročitam njegove misli, njegov ukus i tada će me voleti. Jer je to bilo tada adaptivno, kad smo bili mali, ja moram da bih preživela ovo, pošto je nesnosno. Zamislite da ostanemo u ovom stadionu korone do kraja života. Mislim, u ovom stadionu ne znam šta će biti i ne znam šta je sa poslom. I da nekako nema rešenja, nego baš da traje. Ne može, mi moramo da nađemo neku sposobnost da nekako preživimo. Kada smo bebi, kada smo mali, nama to tako izgleda vremenski, ovo je moj život. I ovo ja nemam sigurnost, ja nemam tačnu odgovor na svoje potrebe. Ja onda, ok, moram da zamislim, šta li je briga, šta li treba da dam mami, šta li treba da uradim da se ovo spase, šta li stvarno treba. Moram da izmislim, da osmislim svoj sadržaj, da smirim, anksiozno da smirim sebe. Nešto još previdala, da. Još jedno interesantno pitanje, gledateljka pita da li je moguće biti neki mešani stil u nekim situacijama izbjegavajući, u drugim anksiozan. I još jedno interesantno pitanje, kaže žena, šta da očekuje dete čija je majka previše brižna? Kada ono plače, ona plače. Kada ono spava, on spava i tako dalje. Ajde da kažemo negdje u kontekstu ovih obrazaca
emocionalnog vezivanja, šta bi moglo tu detetu da se napravi iz takvog odnosa? Kada god pričamo o tipovima, oni nam nekako tipovima ličnosti, tipovima vezanosti, tipovima, oni nam malo pomažu da se razumemo, malo nekako, ali isto tako druga je strana što nam i odmažu da potpuno sve to nekako primenimo individualno, jer smo mi ipak to malo mešani nekad stil. Kažem, postoje još neki stilovi koji sada istraživanja pronalaze. Ovo je jedan koncept koji jeste psihološki, koji jeste istraživački, koji omogućava neke tipologije, ali kada se radi na individualnom nivou, mi imamo kombinaciju životnih iskustava, mi imamo kombinaciju svega ostalog, tako da moramo svaki put da nađemo svoj put. Ok, pored terapije, to moramo da radimo i kada čitamo neku knjigu, to moramo da radimo kada i slušamo webinar i kada slušamo edukaciju, ja svaki put sama za sebe moram da pronalazim kako to da primenim, da li to važi, da li ne važi, koliko važi, tako da da, svi smo mi nekim otprilike mešani stil, nekada naginjemo kao jednom, ka drugom ili možda više generalno naginjemo kao odbacujućem ili ka preokupirajućem i ok, to može biti neka naša karakteristika, ali ima još tu faktora. Da li je moguće, sam ja drugo pitanje... Aha, u vezi sa majkom koja plače kad plače i dete spava. Kad spava i dete. Jeste. To je vrlo empatišuće. Znači, čak to je, sad vam kažemo, malo previše empatije. Može i toga da ima previše. Odnosno, majka, šta dete onda shvata? Shvata, ja ne dobih smirenje, a počeo sam da plačem, to je onaj signal brige, da ga tražim. Jer dete plače, pušta signal. To je naš urođeni signal brige. Pušta signal, treba mi pomoć ili neću ovo ovako, ja neću tako, ja reagujem nekako. I ako i majka počne isto tako, ali ona da plače, dete onda tu dolazi, opet ne shvata o čemu se radi. Što je starije, ako se to nastavlja, ono će početi da razmišlja da je ono uzrok majčinih emocija, da ono njegovim ponašanjem uzrokuje to, nervira mamu. Pa ljudi često kažu, ne mogu da ispričam o majci, još više ću da iznerviram. Prošli put kad sam joj rekla sam imala ove probleme sa mužom, ona se onesvestila. Znači, još mi je teže, još mi je, sada sam ja taj koji uznemiruje majku i to onda može biti dalja komplikacija. Dakle, osnovna funkcija, evo najkraći savjet, to sam ja od profesorke Jelice čula još prošli put koja je bila, koji kaže uvek prvo smiriti, pa onda da razgovaramo, pa onda savjetovati. Dakle, smiriti dete, pa tek onda videti šta i kako je. Reći mu, e, ipak nisi tako trebao, ja, to se ne radi tako, jel vidiš, ali tek kada smire emocije, kada se smiri afekat. Mhm. Ok, Ivana, da. Aha. Jel se čujemo? Čujemo se. Mm-hmm. Pa evo u stvari nekako čujemo da su sve ovo neki problemi i izazovi koji nastaju u odnosu. Da su zapravo odnosi ti koji te iste probleme negde liče. Da bismo mogli da kažemo negde da je odgovorno svakog pojedinca u tom procesu za tu stabilnost, jel? Kako da dođe do te tačke. Mm-hmm. Kojim putem? Kako pojedinac da dođe do koje tačke? Do... Da bismo rekli da je tu zapravo neka lična odgovornost u tom momenu, odakle da se krene, u stvari da bi dalje ona u odnosu bila lečeća, da bi ta ljubav, jer bilo koje vrste, u stvari bila lečeća ljubav za ovu. Ok, od čega da krenemo? Prvo, od nezadovoljstva. Ono nam je večiti signal u životu. Evo, od rođenja i do kraja, kad god smo nezadovoljni, kad god nam nešto smeta, kada god se osjećamo napeto, loše, to je signal, to je naš saveznik kog treba da poslušamo. I uvek od njega krenuti. U veoma malom broju slučajeva se mi bez razloga osjećamo tako. Ja čak to ne mogu ni da se složim s tim, nije baš bez razloga, ali u 0,0% da je to moguće, što znači jednom u životu. Ja. Znači, od toga, ja, čim se osjećam tako,
imam izbor. Da li ću da nastavim, da to izventiliram i tako dalje, i to je isto okej, pa ili ću odmah da razmislim što šta, ili ću da razmislim sutradan. Ja ovih dana često navodim svoj lični primjer koliko mi je trebalo vremena da shvatim šta mi je. Kada je počelo ovo vanredno stanje, ja sam prva dva dana gledala konferencije i prenose za medije i nešto u noć nisam mogla do dva sata da zaspim. Što ne mogla zaspim do dva sata, nisam ostala budna tako dve godine. Ali ok, idem dalje, ne znam što. I onda vidim naredna dva dana, sam zaspala oko 11 i peti dan, što ja onda ona dva dana nisam spavala, ajde da se vratim, da pitam, ok su pa u kući, ok su mi odnosi nešto, vraćaj, šta je. I shvatim da ova druga dva dana kad sam spavala nisam gledala konferencije igrom slučaja jer sam ili radila ili nešto drugo i shvatim da prva dva dana jesam. Onda mi samo jednom prođe jedna rečenica koju sam čula u toj konferenciji koja je rekla bolje da imamo 50 nego 10.000 mrtvih. I ta rečenica mi je tako sinula i došla i shvatila sam da ona me potencijalno uznemiravala sve vreme. I onda sam u sebi, meni je trebalo 5 dana da shvatim šta mi je u stvari od toga i kako da se ponašam dalje. Ok, zbog mene, zbog sebe ne prija mi, neću gledati prenose, gledat ću najznačajnije informacije koje se jave u tom trenutku i stvarno po mom za sada subjektivnom osjećaju mi pomaže, borim se, radim, nekako ima nekih lepih stvari, informacije biram, jel, dozirano koliko mi prija u ovom trenutku i to je moj recept, jel, ovo je nešto kako sam ja se borila, jel, sa ovim. Dobro, ako nemamo više nekih komentara. Evo, kada se vratite na ona pitanja, na ove odgovore koje ste napisali sebi, možete malo razmisliti o šta i kako, gde možete da poboljšate, jer to je sigurnost. I Loven, jer on je osnivač telesne psihoterapije i on je rekao da je osjećanje ljubavi lep osjećaj. Ali izražavati ljubav je osjećanje radosti. A šta to znači? Izražavati ljubav nije samo u nekim lepim rečima, evo je mentalizacija, ali dobro, ali gestovima, nego upravo to, tražiti podršku, pružiti podršku kad je potrebna, vežbati to, osvestiti taj deo našeg ponašanja i naše ličnosti. Dakle, ovdje nije u pitanju jedna emocija. Mi često pričamo o besu, o strahu i tako dalje. Ali ovdje pričamo kako meni treba podrška u životu, kad. Daj da osvestim taj neki deo sebe i kako u odnosu na to, jer to daje sigurne odnose, to daje poverenje i to i onda se osjećamo lakše. Olja, jesi, činilo mi se da si htjela... Jesam, palo mi je na pamet, pa možda možemo onako zajedno da pošaljemo tu poruku ako se slažeš. Palo mi je na pamet u stvari jedan strah kod klijentkinja koje nemaju decu, odnosno kod klijentkinja, odnosno krivicu kod klijentkinja koje imaju decu. Kada negdje dođu do saznanja o tome kako negdje one funkcionišu, o tome šta mogu da učine, odnosno šta su možda već učinile svojoj deci, pa onda se negdje osjećaju zbog toga ili krivo ili se plaše da uopšte imaju dete. Pa bih negdje eto voljela prosto da pošaljemo tu poruku da koliko god ovo sve zvučalo jako izazovno, ovo je mislim najteži posao koji neko može u životu da radi, vjerujem da ima dete, da ipak prosto ne moramo ući u to sa nekim, ajde da kažem, ogromnim strahom ili s druge strane ogromnom krivicom. Mm-hmm. Eto, samo to bih voljela prosto ako možeš to da prokomentarišeš, a često se sa tim srećem kod žena koje su majke ili namjeravaju da budu majke. Jeste. Krivica... je pa ne samo jedno osjećanje, čitav jedan isto spektar očekivanja, osjećanja, oseta i kod svakog jeste iz malo drugačijih razloga, ali evo neka nam bude ona saveznik, bez obzira imali dete ili ne, ili se plašili, daj da je razumemo, daj da je pitamo šta je, o čemu se radi. Recimo, isto navodim ovaj primjer kada sam bila trudna, igrom slučaja sam ostala kod prijateljice duže, negdje do jedan u noć
i vratila sam se taksijem. I idem iz taksija u stan i odjedno me obuzima sramota. Dakle, neki osjećaj sramota i otkud sramota, pa mi u glavi dolazi, pa šta ćeš trudna u jedan u noć, kao napolj, kao žena, ja ne sme da ide, ja, ali kao dakle to meni, ja sam, ja ne, nisam ja tako patrijarhalna, nisam u tom smislu, ali evo ga osjećaj, ja, znači nešto u meni se budi što nije do tad imalo razloga da se probudi, što nije imalo načina, tako da eto, stvarno poruka je ne da se ne plašimo, nego da i tada kada se uplašimo da je to dobro, da, da nas stvarno vodi na neki put veće ljubavi, veće bliskosti i prema nama samima i prema partnerima, prema našoj porodici. Ja mislim, čita jedna nova tema kako zavoleti svoju porodicu ponovo i do kraja života na svakih ono 2-5 godina i tako dalje. Ok. Dobro, meni je bilo jako lepo, ja se nadam, pročitat ću komentare. Vi pišite i na stranici Oli centra, na Facebook stranici Oli centra i na Instagramu, ako imate dodatno nekih pitanja, rado ću odgovoriti i vidimo se i dalje.